I don't. Evo, streamamo, streamamo, aj šere molim te. Čekaj. Stigao nam je zimam, brane. Rekao sam ti da upališ multiplayer, džubre, no pa... Pa kad neću, šta? Fuck. Petre, pozdrav, Nikola, pozdrav. Arjan, ne. Misliš 22, to bi još mogli napraviti. Ali ne znam zašto neće, zato što je, nemam pojma, farming smeće ovaj, bezma. Mehmet pozdrav, Mihajlo pozdrav, Nikola pozdrav. Kaki Age of Empires, nemoj me zajebavat. Gle, Age of Empires, nemoj me jebavat. A ne, seri. Ako. Refrešajte si ko hoće za thumbnail, nije ovaj vrag Age of Empires, nego je... Gle. I opet on, nemoj me, a nemoj me zajebavat. Glow. Ma mama ti je spremljena. Glow. Dobro, nema veze. Nek ide govno. Vuk pozdrav, ljudi pozdrav svima, evo, stigla nam je zima. Zašto sad ja ne mogu... Gle, ne to, jebem ti GeForce. A, na alt h, dobro. Stigla nam je zima. Samo... Settings. Zašto ja sad nećem farming? Vlače i smanji ga. A jesam. Farming 22. Ne znam, eto šta da kažem. Eto. Uopće nećem ništa. Ne. Kak retardirano do bola. Dobro što je muzika, pa bar nešto. Danas bi trebali eto premotat vrijeme. Ovoga, baš sam ostavio da vidimo kako je snijeg, ajde premotat ćemo mi na sutra dan u 8 ujutro. Jer sve smo napravili. Antune, pozdrav. Kad ćemo igrat? Ne znam, stvarno. Evo, presto je snijeg. Da vidimo vrijeme. Nego opet nije snežan. Uje vraga, eto snijega, gledaj. Uje, bem ti. Gdje si man? Toko, toko, ti se zatrpaju snijeg.
Ej Ivane, pozdrav. Ništa, ajmo mi i dalje prespavat tu, jel meni se to ne isplati ovako, čekaj. Sad, a sad ne može ni Andreas igrat zato što ne znam zašto neće, probali smo jučer. A ne nismo danas. A šta ima veze kad neće? Govno. Ne, ovo sad ti ga meće. Ajde tebi isto. Ajde kupi grtavcu. Aha. Samo malo, kad ja mogu šta sijat, ne moram ništa. Planting, sugar cane, ništa pametno. Ništa, ajmo mi još to ubrzat. Ovo dobro što možeš, na primjer, ujutro. Odreziš i kad ćeš se probuditi, to je dobro. Jesi šero? Ne, nešto igramo. A nemoj srat, sad sam ušao, kak da sad izađem? Fuck you, mrš. Eto budala. Ok. Još sam ti rekao bit. Planting, ej sad moramo sijat. Ok, moramo zub. Suncokret moram sijat. I... Ne, ja hoću soju. Ajmo šiba još jedan dan. Iz Hrvatske, od Virovitice sam ja. Od Virovitice? Od, da. Ti si od Virovitice, zato je Virovitica odbacao. Ja sam odvaljen, odvaljen od Virovitice. Sidi, E, da napišem grtalica radi svoje, upadajte. Maja. Koja grtalica, imate proljeće me ovo snijeg. Pa rekao si snijeg pada. Prošao snijeg, prošao. Ej, jebi. Ošla grtalica, upadajte. Ošo, ratrak. Live smo. E tako, sad ja moram sijat. Ovako, moram sijat. Ma možeš ti mačku prijatelj. Kukuruz, moram se co sijat. Fulaj, finoće. E, moram i ovo je vrag. Posad. Voćnjak. Ali prvo idemo mi soju, josu, rokat, ovako, uzet ćemo 47. Zvuka nemam, normalno, jebo moja mater, Nikola pozdrav. Jebo moja mater, Nikola pozdrav. E, jedino da izađem van i uđem ponovo u igricu. Ako baš to svi hoćete. Ovo je sranje ovako. Hop hop hop. Ma nije multiplayer, ne radi multiplayer. Radi, već bi te zvali. Aj ti na serveru napravi šta trebaš i da moramo ubrzat vrijeme. Ko? Ma Ivan. Ja evo pešteka. Ja ću popizit svojim OBS-om starim. Jel imaš ti kakav video ili nešto, Andreas? Kakav video? Pa kak se to slavio, taj novi? Imaš na YouTube-u kokoš. Budeš mi ti pokazat. Ajde, izaću i ponovno uđu. A ne radi izgleda multiplayer, da. Ne znam zašto ne radi. Ja napravim server, oni vide server i ne mogu ući. Ili ga ne mogu naći. Ja sad me izbacim iz farminga. A majka bože. Moks, pozdrav. Bongs?
Hello. Gube, gube. Alo, gube. Čelo, ve ti gube, gube. Alo, e nis. E nis. Imam nove ove savine. Sa, ko, domaš to pič. Slava je stima, alo. Gube, jes toko cige išla? Nisam, tako, tako sam auto kupio. Kuciga, da? To su slovenske gume. Nikada čuo. E, ali ja uopće nemam zvuka u farmingu. Jebi ga, moj te kablo je na naš kompjuter. Staj se usere. Oh, Isus. A, čuo se i u streamu kako je prd... Koja budala je? Sveranje. Šta? Šta hoćeš? Što ti 9 ljudi gleda? Ko Ursus jebat? Kad pali. Na ladno. Dobre, vrglao, dobro. Vrglao? E, dobro. Evo zvuka. E, sad moramo muzikici pustiti. Eto vidiš, ja sam ti pročepio ove vazdušne sisteme. Gle, kad pustim... Kad pustim muziku... Onda se neće zvuk. Šteka, sunce ti jebe. Pa šteka mi OBS. Ne kužim zašto. Op, uff, sunce ti jebe. Ajde, sviraj na Discordu kako lijepo radi. Ko je to mod? Gube, gube, švapska. E, ne švapska, švapska. Ja, Erlangen. Erlengarten. Ne. Nije? Ne. Ne da. A, Hoyt Veleron, ili je? Je. Je, to ste napravio farno. Pa to je švapska. Ona Erlengard, to ti je ona austrijska, šta je već, alpska. Ma, švabo je, švabo. Švabo je, švabo. Glup, postoje uvek glup, jebi ga. Đorđe, pozdrav. Evo, kaže ti čovjek, vodi u advanced, namjesti, network, stavi IP od interneta i manje ćeš tega. Al koji IP tu kad ja igram single player? Pa i tamo sam, svog... pa i tamo sam stavio na ovome. Na... A vidiš sad kad se malo uči to sve dobro. Na e, OBS-u. Ja sam ti objavio u, samo u, u onu grupu. Objavio skuda. Čekaj, I smanjio i povećao bit rate i sve i svašta i opet isto. A ne mogu više ono toni. I nemam više nigde drugde. Imam, pa nismo. Prvanska. Gdje je sad ta grupa, kad mi treba nema. Šta te briga, gdje je? Bar mi nek... Pozdrav, Petar, ovo nije fiksi. Malo fiksi se zajedno. Fiksi nek za žužu, će oni preti tužbu. Ma jedi ga. Fliksi. Fliksi. Domagoj Živković. O ti boga, stvarno, znači... Užas. Sam se smiri. I onda radi, dobro, sekundu, dvije i onda... Pa ne kužim zašto, to OBS je regulu na 100%. Evo ga, top track od spada. Evo, počelo. Tuc, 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 tuc. E ti bole. To su 19, bit će u četvrtak. Šta? A to su 19. Depresija.
Sunce sjako tepsija, u mom srcu depresija. Nismo niš konvertali, ne žurimo s njim ovom vremenu. Ja smo konvertali, smo 6 mapa i 2 igrice. Bro. Kako možeš i konvertat? Moj. Bolj. Prestan. 0114 5286. Ja, Andreas, primijetio da kod Ivana nema ono njegovi mazatio. Pa zato što ovaj jedan pere pićku, ovaj drugi ošao na razgovor sa odgajateljem, jer je bio dobar, a ovaj treći je otišao da se šeće. Če kod Ivana? Čemu ti? Nikola, ako, pozdrav. Ako ne... Ja znam. Ha? Čemu? Šta? O čemu ti? Koga nema kod Ivana? Pa ovi ni njegovi, znaš da oni njegovi uvijek vrište u sobi. Pa ovi iz doma majmuni, što se drate. A, kod tog Ivana. A, kojeg? A, kojeg? Ja, skontom, Petar. To je Petar, to nije Ivan. Mm-hmm. Ali, ne, idem. Nemoj. Hvala. A nemoj. Hvala. A nemoj, idi u pizdu mandarinu, deće. U 9 sati. U 9 u krevet. A, puši kurac u krevetu. Nikola, pozdrav. A, da, nije to dok neka mapa ne dobro. Ajde, da ideš, koji kurac. In the pound. A idu pizda. Znači, znači, ba, idem si uzet kruva, idem si uzet lino lade, idem si namazat, evo, lino. Šest šnica. Ide se mazat. A de, nemoj srat. Idem namazat, idem šest šnica, da se ispovraćam. Da se ispovraćam. Mlijeka, pop na to. I onda će ujutro reći da je bolestno, da ne mora ići u školu. Pa, ha. Imam prva dva sata matematika. E, to litru mlijeka, da se usereš dobro. I Coca-Cola je bato. Ovo je gnječ, isto sam ti popio prije dva tjedna. Za ručak, za doručak su bili oni sirevi, znaš, trokutni rastupni. I on pojio jedno 10-12 komada toga. I popio litru mlijeka i došao gore u sobi i sporaće se ko majka Isusa. Je, to ti je, ja sam popodne došao iz škole, sunce tijem, ja sam ušao, to je još toliko smrdilo, ne. A čekaj, ali to namjerno napravio da... Pa kad on ti ide u teretanu i sam hoće što više mliječa. Pa on je. Majmo mliječa. On ti ima puno ormarovi suplementacije. To je nešto se gnječi, jo? Ja. Ajde, zdravo. Aj, za ovo te već je baš. Aj, utre ti pravo. Ma to se na hodniku čuje. Na hodniku utjeraju. Ja. Ja. Hodnik utjerivač. Ja. A pa to je ta mapa na kojoj sam ja teo igrati. Ček, gdje si tu napravio farmu? A? Pa tamo gdje je. Aj, pokaži. A kad ćeš tekat, neš pul vidi. Tamo di je farma, samo nisam dobio objekta, kužiš. Bez objekata. A šteka a kad je ovo bez. Bez objekata, da. I onda sam napravio ogradio ovo. Sviđaj, s to kako si ogradio? A vidit ćeš, čekaj. Da prestane izgubno. I stavio tu halu. Da su nam strojeve kud staviti. Možda. Padao je snijeg, imaš na početku streama. I stavio kuću tamo, tek toliko da imam nešto i eto. Možeš. Ujebem te. Evo, može bacati gnoj ovdje. Super.
E, to miline. Uf, taman. Znam da šteka OBS. Ma ovaj će sijat. Dok oni siju to i rade, ja ću napraviti nešto vama na ovom polju. OBS, moram popraviti OBS, staviti onaj Streamlabs novi. Tu sijemo soju. E da, gledaj, stvarno redove su dodali kao iza sjajčice. Ajde, bar nešto. Kako je redova? Pa kad siješ kukuruzu mi. E sad. Mi idemo ovako graditi. E. Čekaj, sam malo da to nađem, gdje je to u pizdi maternoj. E, evo ga. Idemo. Opet gorice o... pravit, no. Opet i šipte. Sjećam se za one prezentacije. Sviđa se ta bašnica. 16 giga rama imam, majstere, nije do kompjutera, već sam ponovio do OBS-a. Šta kažeš ti? Da sam rekao. Da, dobra ti ta bašna. Šta što graje, to si bašna? Pa tu ću napred ovaj, vinograd. A. Niče da tako vinograd. Pa da. Evo ga vinograd. Haha, kak fora. Joj, ja nemam pare više. Moraš ostavit redove za... možeš prolazit. Mhm. Kako fora je ovdje? Samo ja nemam više pare. Ću podignem pare još. $500,000. Maksimalno. Jaj. E, šta je ovo? Farmers market. Ovo event, nema čega, nema. Pizzerija, ha, pizzerija, gle. Nemoj me jeba, mogu imat svoju pizzeriju. A, to sam. Restoran, supermarket, mogu imat. Ujeba te, se vidi, jel? Greenhouse, e, ovo je super. Ovo, zelje i te pizdarije, to bi mogli kulu. Šta ti kažeš, Andreas? Ma, to je sve, bret, kupisio sam. A? Kupisio sam. Koji će mi pizdama intro silos, nemam pare za silos. Ja još ne imam. Da ga krknem tu, gle. Ovako, dva, a? Šta kažeš? Čekaj da mi očita prvo. Evo neka je drugi stavio, objekt. Stavio. A drugi objekt je tu. Moram jednoga tu tupnuti. Iza garaža, da ne? Ne ide. Pa će ide? Tu! Jeba moja mater. Samo taj ja moram staviti. Dobro, za početak dosta. Ajmo mi, gdje smo stali naprav to. Tako. Dobro. Najdraži grad, vinograd. Gdje si, lovro? Jebote.
Oooo, Vovo freestyle-a. Nu. Čekaj, di to odem si rekao taj ping kao to, taj IP dodam svoj. Je li to Vovo našao neku pičku, e? Hoćeš faser vagu za vinograd? E? Hoćeš faser vagu za vinograd? Aha. Jebe me malo ovo. Ajde tako krenut. Jebo si, upalio si stream, sad ja ne mogu kupovat na Amazonu. Ja volim da gledam dok neko drugi igra. Al' sam da igram ne volim. O je tako. Fora vino. Čekaj, ti ne stane tu traktor. A, ma mora. Dosta, nemam više para. Joj, fora, gle. Zanimljivo. Trebam kupit malčer. Baš, 500k samo. Malčer, onaj najmanji. 4500. Buj. Ajmo šest, demon po to. Šest, jem. Ne znaš. Meni je baš dobro, zanimljiv traktorčić. Ružna mu bude. A? Ružna mu bude, ma hauba je kost. Meni je baš dobro to izgleda. Na tako malom, finom traktorčiću. Malo štenje. A, znam, jede govna. Alo. E? Toliko ti zalo da sam ja mislio da sam ja pukao idio kuru. Bukvalo ti stala igrica. Jaj, ovo je malo ovo govna. Ma daj, prodaj te. Možeš rukom guraš. Ma baš je. K'o da kosilicu imam je. Seljo, beljo, ajmo. Daj mi ovaj veći. Ovo je opet prevelik. 2020. Jel ovaj, hej jebo moja mater. To neće ić. Ovo je koliko? 3 metra. Ma daj, aj tog 3 metra je ko moja mater. Taj će bit tamo, ne? Ko trebao bi da pansuje? Počne. Da fasuje. A vidiš kak farming 19 lijepo streama, a 22 jedan govno, ne kužim. Igrice koja mi ljepše radi nego tamo na serveru. Ne kužim. Neke stvari ne moramo da kužim. Jel da? Hajde vidimo kako je. Uuu, fora evo te. Gledaj sad na streamu kako fino malčira, kako lijepo izgleda. Da. Je ukrenuo je na streamu. Nije tamo. Brutale. Još meni. Ha?
Zašto meni nema komentara? Komentara? Zadnji komentar je od Lovre pod. Pa da. Niko još se nije pisao? Ne. Se sram. Boje se tebe. A evo se stida. A je? Jaj, neće ići između. Baš će morat ići, ove mali. Prdavac, ove mali. Znam. Daj ti prade vidu. Neću. Ma ne dam nikom šiljivik stari, oj, jednorad stari. Sijel kukuruz, neću kukuruz, treba mi pare, samo soja. Pićim, ej! To će kupio rento. Ja, valo me, ošina. Prika, ne svidio? O, poletina! Svidio, kako me ošina. Kupio sam. Pa ima se para. Tako da ima se, može se. Ovo mi je za biznis, a ovo mi je ljubavno. Vidi se pa boj. Ne treba nam igra snijeka. Hvala. Ne treba nam ni tvoja biografija, hvala. Biografija. A kako vi to zovete? Ne znam. Ovo je 7000. 12 tun. E tako ide mi je zapravo, to je fin moće. Neću ono malo, onu crkavicu vuć, ej znači. Čekaj, što je 12 tun, on je težak 12 tun. Gle, evo je fora, gle. Veš, ti njega mičeš kako hoćeš. E, lipi. Ja, gdje ti zaigre kolo? Jel da? Ajmo. Neće. Moći. Koći. Ma marš u pičku mati. I znači ja Andreja stvarno morat ono malo. Što ga pod pokaz. Ja. Pa da. Ili proširit će ovaj vrag. Evo, a kak se objekti prodaju? Aha. Al pare ne dobijaš. Rebi ga. U mamu vam jebem. Ajde ovako ćemo ima dva reda, krvim za sad. Pa da neke pare bar dobijem. Jebem ti. Ajmo mi ovo zmačije. Evo je dobro viš. Ta ruka, ti njoj pružiš koliko uđeš i malo čigraš film. Malčiramo.
Dalje nećeš moći. Dalje nećeš moći. Ne ovo tarupira, ne znam. Ajde, sam prođu. E, idem ja za pare ove ceste, ove, kus, bankine. Šta kažeš, Andrejac? Oće, oće, znaš kad će da ti platim? Šta fali? E tako, potrošio 300.000 skoro za ništa. Super. Jo, nema sjemena. Ništa, tjeraj u šop po sjeme, sada ne mogućem da narentam još one vrlo mali. Snijeg, ne. Ugljeno, pozdrav. O, koliko ću puta još ponavljam da je do OBS-a i jebem u strinu. Da se ovi stream do OBS-a. Boga mi. E, ajde za četvrtak riješimo taj novi. Pa u pičku. Da sam ti rekao i pre streama, ajde da riješim. A jebi ga. Viš sam ono volno rekao, ajde malo streamam ono malo da promenimo nešto na kanalu, da ne bude jedno te isto stavam farming. I opet farming. Ubi se OBS, Ivane ti se go. Đorđe, pozdrav. Nijem se jebato na disku, sad da će. Pionir! Šta pionir? P-O-N-E-R piše, to je pionir. No? I šta? Puri su zavljeni. Pa da. Tek sad ljudi. E, čao. Ej. Ušao samo na njihov disku i rekao, ua, peder ideš. Ma, nije ništa bolje od 19. Pa i ja. Žabe sam ga i kupio, šta si žaba ga kupio? Žabe je kupio, ću ne. Ja sam žabe, a žabe je skupio. Baš je ono, za ništa jebate. Nemo koliko je kukuruz jebeni. Sad je.
napravo. Sad baš ide dole. Evem ti mater u piću. A ona, kako se zove mapa? Andreas? Da? Kako se zove mapa? Potpuć, da. A ona, Njemačka. Bratex, dobro večer. Pa ne konvertam ja mogu da idem. Ja to ne znam. Future Lights, pozdrav. Dobro večer. Dobro večer. E, igrat ćemo četvrtak 19. Farming. Tako da znate, sa našim serijalom nastavljamo. Trebali bi ubrzat na proljeće. Daži Ivan, nema mene u četvrtak, pa nemate ni danas kupu. Pa nemam pojma, hoće biti vole, dobar hoće. Leone, pozdrav. Imam trovo, ali kodaj nemam. A igrat ćemo nekad multiplayer. Samo da se sredi to za multiplayer. I ovo da se sredi. Aj, OBS moram jebeni sredit. Imam trovo da, ali ne streamam. Nisam još drugo streamao, nemam vremena. Ma nemam vremena streamat jer nisam ja od onih koji sjede cijel dan na kompjuteru i slažu videe i snimaju videe i... Ne, neću tako da komentirati. Ma izdvoj ti njega u mikro. Ma. A ne smijem muziku pustit odmah. Neko je... Bože, čudan farming, jako čudan.
Ako pusti muziku, nema... Nema ništa, nikakvog zvuka u farmingu. Šta je ovo? YouTube. Rep, evo dobra tekstura, valjda je rep, a ne. Aj ba, uzmijem. Ko repa? Krumpir, ali istrn je. Baš fora napravio. Jedini da, ja. Ba baš svi lete za trovom i što više pumpaju, vide samo da dobiju pare. Ja bega, to ti je novi biznis. A? To ti je novi biznis. Pa dobro, grafiku malo, ajde, to jest ovu teksturu. Su malo aj posložili taj kao 3D, ali ništa spektakularno. To se moglo i u 22 isto farme. Jel to meni tak mutan stream? Još meni ne mogu biti u takvom uku. Da, ljepše se vidi na trovu. Jedino, meni je jedino dobro što na trovu bilo muzika. Pa je ljepše se, koji na Twitchu? Dobro, ali muzika. Kužiš, pustiš muziku, jebete se. Nikola, laku noć. Kužiš Andreja, spustiš muziku i jebete se. Da, nema copyrighta. Nema copyrighta, da. Out bi ronula neka mapa, ona, Njemačka. Ne znam. Ha? Ne znam. Tu kod Andreja se igram, šalnica. Dođi na kao. Ođu. Iz 3% trebamo bi mi dosta. O, jevem ti. Moram staviti onaj ocijen da se vidi. Ovo je rotir. Da, ja sam. Sam. Jel sam stavio ono osvjetljenje? Koje osvjetljenje? Brighten. A, nisam. Nisam ništa. Boško, pozdrav. Imam male private. Skinio jesam ja tu novu verziju, ali streamam preko stare. Mislim, bila mi, uvijek mi je lakše bila na staru, kad sam streamao. Privatan je Gabriel. Zdaj mene pozdrav.
Hoćeš da vam ja dam njegov Instagram, haha. Ajde, pizdu materinu. Odmah ja to gasim. Pičku materinu. Ako, ajebem ti mater. Te imaš rime ko fičo klime, jebote. Ne dijelimo moderatora, imaju ovako dosta taman. Prije je bilo dosta pa sam ja to poskidao, uopće nisu dolazili. Jumrad. Jumrad. Ubijem ti mater. Zašta? Malo kad pogledaš bolje ovaj grad, uopće nisu neke detalje dali. To da su Poljaci radili, oni bi napravili ekstra. A ne ovaj. Užnije su napravili. E, ovi auti mi idu tako na živce. On ide, on uopće ne gledaš se ti. Empty materi autima. Idem gledat kvarca kako je lepio tablica sa magnetom. Trebaju mi ti magnetni mraje. Koga ješ gledat? Znaš na kvarc što vozi iz Srbije na A7-icu. Ne jasno. YouTube dobre. Dobro. I? Šta i? Šta je lijepo? Tablica sa magnetom, pa imam i takve magnete koristim. Ujebem ti materi auto. Pa i meni je nekak bolji za sad, 19. Ko zna, možda poprave pa nam se svidi svi malo. Ah.
Ovi auti mi u 13-ice nikak ne idu u glavu. Luka, pozdrav. Tu ćemo se ovaj. E, hajde ja vidim ovaj vrag vamo. Šta sad ja tu trebam radit? Aha, okej. Aha. Moram vode dodat. Okej. Ništa. Idemo po vodu. Malo će reći po tu stavi za sad. Privremeno. Ne vidim šta ću snimati. Evo značiram, bar to bi će on biti. A bar to da, bar i te malmičere sve dodali. Ma. Niš normalno nisu dodali pravo. Pa bit će. Zašto ne? E sad ja to kupim. Treba bi se kupiti. Pred njim to rivač. Al dobro, o tom potom. Stvari ne treba mi. Samo ono. Ja mislim da ima ono za dizanje. Mislim da bi trebalo biti ono za dizanje. Se zove taj tačno. A? Ne znam, pisao njegov tačno ime. Gle, ima ova mala labudica ova. Ima i šlepa. Ujate, to nisam ne vidio. I šlepa, gle. Krone, farming, pa da. Ja možeš otvaraš lep? Pa moraš, sigurno. Za paleta, aj rentaj. A šta će mi, štim da vučem? Ma rentaj sam da ima da li možemo, nešto. Pa moraš otvarat, sigurno. Bilo bi glupo da ne možeš otvorit. A šta u ovu ladnju, e tu, šta tu stavljaš? Tu pivo stavljaš, da radim. To ladnjača. Gde stvarno ima? Moja bivša draga. Nemam pojma šta je to. Biraš aluminijske felge. Ovo je ovo smeće. A gdje ona je govnar za dizat? Možda tu? A mislim da je bilo ono za dizat vreće. Jel da? Šta za dizat? Ne, big badove, big bugs. Ma ne, e to da. Ne znam, to ne. Idi pod vilice. Pod jednim od vilice treba biti.
Aha, evo ga. Evo ga. Aj, kup ću to odmah. I daj da kupim. Možda sam nekako se napravi Big Bucks, jer sam prazan. A vidit ćemo. Uuu, vidim mogu umeš auta dalje. Onda će ovaj PKT. Dare, pozdrav. Jel sad nešto ka stream, al? Aha, da. Jaj, moj jezik. Utovarivat zato. Ja mislim da mora, da bi trebao dizati ovako. Hajde sad ćemo probati baš. Sad ćemo mi to zakočiti probati. Ovo da, utovarivač moram ja zato baš. Ja, sranja. To je samo za utovarivač Andreas. Mora biti traktor. Ja mislim da moraš nastavak kupiti za traktor. Tako. A di je taj nastavak? Tamo da ćeš kupiti vilicu. Nema. Viktore, pozdrav. E, to, pored onih vilica stare. Ima nešto duplo. A to je za dvije vreće. Onda... Pa ovaj po drugine negdje nastavke da li imaju. O je, vedi. Možda tu ne. Ti imaš još kovu na sti... Nema tu toga. E, a gle, ovo je naše iz 19. Ko je? Le. A, labudica. Pa da, iz 19. Da, da. Arthur Trans. Arthur Trans. Ljudi, jel zna ko... Kako da to zakočim na traktor? Uvidi ovo. Jebački. Oglo ovo je. Jebom mater, to je veliko. Užni transporter. A vidim, da je za front load RIA sad. Znači, nema za... 74 ide da je ovaj masa i dođe sad. Bogatela je jebote. 240 kunja. Da uzmem, a? Pa... Da uzmem, a? Jel? Aj.
uzet ću ga. Ko mu je me mater? Prodat ću ga lako, po punoj cijeni. A jebalo te. Isu se bože, glavu pretvarno. Za Artura. E, boga mi, pa to njemu još malo. To mu još to malo. To bi on u Giant Center povećao malo. No. Kaže, šta je ovo? To je što malo ću. Ne bi mene zajebavati. Ne? Jesi probao nazad zakačati? Ma ne ide. Vidiš, baš, ma ne za front loader. Ajmo mi to baš front loadat. Front loader. Ja sam sebi rento ne ICB, znaš kako dobar? Koji ICB? Te Henders ubacio ICB. Ovo je stari. Dobro, takvog mi imamo isto. Brutal je. Isti takav jebote. Continental. O, uzet ću ga. Ma nek ide u piću koji vrati. To su samo pare. Ne strijam na trovu. Jel' tako, Andreas? To su samo pare. A. Sve nam je treba za ove sad zelje, ove gluposti što ću raditi. A ovog masa ja sad sam ga kupio, prodam ga po punoj cijeni. Kakav zeko, šta je tebi? Uđe masa. Fin, fin. Ko Charlie Sheen. Ne se ne sviđaju fendovi što su bacili, imaju digitalne ta kazanke. Ja se nadam da će ja to platit nešta, bar ove godine od svoje. Ali, nada je, Andreas. Kurva. Tako je. Kamenje, ideš u settings i tamo pod stone, isključiš. Stone. Stone. Stone, isključiš i to je to. Opa, opa. Gledaj sad ovo. Hoće li se iskipat ova mala gu? E, to sam tražio. A ne moš gurtne vezat? Ma, razvezu ja gurtne, sad nam treba mi... A imaš gu... e. Prikolit sam čisti. Čak, jel ima gurtne? Amar, pozdrav. Ima, ima. Jel su iste koji tamo, 19? Da. Ajde, povež. Samo ima zvuk, onak čuje se kad zategne. A da, da. E, ovo je već prazno. Gle, divlja došla. O bože, gle, u šob došla. Pa kuda u pičku? E, isti je laki. Pa. Ma da, isto, isto sve gle. Da sa pušku i ćuš. Isti taki.
I to opet nije za... A daj, nema me jebat. Telehandler tools. Telehandler nema... Nemoj me jebat. Kak je ovo mutao? Ok. Kupit ćemo i utovarivač. Majku tjeve me. Meš dereš, jel da? Sa običnim vilicama može. Ajde, vidimo i to, ajde. Dobro. Znam da se zapravo more. Kupimo. Kako će da pecaš bing bangove? A? Uš! Kako možeš kupovat sad? Pa da. Buš bruto. Ano? E, ti znaš da sam ja jednom pao s ove stolice. Koje stolice? Pa što imaš i ti i ja. Aaaa. Ja je iskipao skroz i lego spat u njoj. Ne znam kako sam zaspio nešto i ja se nagnuo više i iskipao sam se u glavu. Vidio ovo sve četiri. Slušaš li ti? Aj gledaj ovo sad. Bože kure. Gledaj sad. Kako se vreće istegnu. Jesi vidio to? Čekaj, još dižeš. Ujel te, brutalno. I gledaj kako imaju fiziku vreće, gled. Mrdaju. Da, gled, op. Samo da ne bi one mrdale pa pukle. Onda će biti mrdanje. Znači, moram prodat ovo, dobro. Ješ ovo ti? A? Ješ ovo ti? Nemoj spavati u stolice. Neću. Ja sam bio pao na glavu. Super. I jes razbio glavu. A? Ma neće. Nije bilo više to. Bosanska ovog glava. Fora što možeš sve četiri glava. Više kad je pustiš gled... Aaaa, to mi se sviđa. O, lego prikolica, what the fuck. Sviđa. To je dobro. Ajde, nešto pozitivno s tog farminga. Ja ću da budem džakonoša. Ma ti ćemo da... Da. A ti pedan, kurva, prosi tuta. Koja je treća smena? Hm? Neko je napisao treća smena. Boga, treća smena. Ovo. Moraš cilja, dobro. Ja sam htio da kupim onu palicu. Skupo je. 20 evra. Obična palica bez tog miša 20 evra. Ozbiljno. Pa ne ona od farminga, nego obična palica. Ma, mislio sam sa ovaj farminga. To je 200 evra, jel te. Ozbiljno. Jo. I polovna isto toga. Evo, čekaj, sad sam sjevo dobro. Fura mi ovo kad išaš vreće ovo.
Ova fizika, to ajde bar nešto. I ajde te Big Bang, no. Vreće su ba... Bing Bang. Vreće su bacili u... U 19 su bili mu u debelj. Sad su oni... Gle sad prikolica kad sjedne. Okay. Fora. Sad tu još mora i 4 ove sjemene. Seed. 3200, ajoj, odu pare. Brzo ćemo mi pravat mase. Joj, nemoj. Moram ja to povezat. Tako, pa sad se vi jebite. E. Pa da. A kak mutavo, e. Ne. Eto, jedna mi je ispala. Dobro. Dobro, nije loše, ajde. Mase. Da, ako se sad ne ubijem, neće nikak. Nema više izlaženja posle 10, jel? Ozbiljno. Sad će biti uvezeno obavezno cijep. Mada. E tako, ti to odvezi, ja ću sebe onda uvesti ovo. E, di ćeš majmune. Sviđa mi se ova brutalna mi ova fizika vreća. Neka fala nisam. Ne, samo što vreća leti. A? Vreća leti ilg. A, dobro.
U ne, tu zgred. Ovo je dobro kad je digneš to, ono, kako se rastegne. Bar su se nešjetili napraviti. Valjda. Hvala. Ko će prije stići, ja ili ovaj? Logično ja, on ide okolo na okolo majmu. Stream, to jest OBS. Jebem ti. Fora, fora. Baš je zanimljivo napravljeno je reći. Onda ti moraš nazad doma ići. Samo malo. Malčer. Ovo je veliki, moram prodati isto. Samo malo isto. Šta se ovo što utroši bez veze? Onda ovako,
Ajde da vidimo. Construction. Tener. Water tank. Ajde da pokrenemo i tu proizvodnju isto. Mislim, tu žubreta ne treba ako u prijašnju farmu uzeti. To se samo navodnjava. Dobro. Dobro. I sad idem. Aha. Dobro. Šta ćemo praviti? Andreas? Alo? Eto, Panja. Ajmo to zelje ćemo praviti. Stvari sve ćemo. Sve i nek idem pizno. Trafik. Znači uvijek meni normalno mora ovdje s traktor doma. Tako. To. Create job. Start job. Aj majster, može. Dobro. Eto ga imamo.
imamo prvi plastenik. Znači imamo jagode, imamo paradajz, zelje. I dobro. Ajmo malo da uredimo. Odlično. Odlično. Nema još ništa, ali bit će. Dobro što moraš samo vodu, ne moraš one jebene. Ne moraš i ovaj vrager. Vozat. Uši levo, ja jedi desno. E, zvao sam te šta da posadim, ja posadio sve. Šta? I paradajz i... A možeš birat. I zelje. I ovaj vrag. Kapule si posadio. Paradajz, zelje i jagode. Kapul. Jagode. Kapul. Ma jebote kapula majmune. Ja ću najljepši. Se igrat skrivač od Mikica. Najljepši grad, vinograd. Dobro, doreš ispod cijajčice i stisneš R. Na primjer, sa ICB-om. E, tako. Niš ljudi, tu ćemo mi stati sa streamom. Meni se spava. Idem ujutro rano, tako da... To je bilo to za danas. Hvala svima koji su bili na streamu, podržali stream. U četvrtak stream Farminga 19. Na našem serveru nastavljamo, a mi tu stajamo za danas. Veliki pozdrav svima i laku noć. Boj me stomak, idem spavati.